I pozdrav ljudi, moje ime je Hamza, dobrodošli na kanalu Delić. Danas ćemo snimati Minecraft. Šta je to? Mrzim. Ako čujete moji roditelji, bili su s kućnje, pa zato sam čuo. Ne znam snimko sestri. Imam nešto pravo. Ako se čuje, ako snimam. I izvijem se što sam čuo. Neće, jako se snimam. Mogu se izvijem. Mislim, evo da li drva. Ajde. Pravimo daske. Kad i već imamo. Tako. Da je mnogo snima. I ljudi nastavim sa snimanjem. Možda je problem da mi došla majka. Rekli mi da malo stišam. Dobro, šanca. Nadam se da vam se sviđa ovaj serijal. Nam se već sviđa, napišite kamp i to. Idemo to malo. Dekop. I da snimam s jednom rukom, pa je mnogo teško. Nadam se da vam se sviđa. Snimat ćemo. Još ćemo da snimamo. Nešto ne vidim. Ja vidim. I ono. Ako se ne čujem, izvinite zbog toga. Evo naš ugalj. Ljudi, našli smo ugalj. Ovo da uzmemo za pečnicu. I za skirutu. Trebamo 16. Ja mislim. Imamo. Teško mnogo. Ja ne vidim, ali sad vidim. Ok. Idemo gore. Idemo gore. I grafiti bench tu. Napravit ćemo stikove. Tako. Napravit ćemo kramp. Ako kramp. X. Napravit ćemo. I ljudi, imamo 3 minute, to još nije dovoljno. Znate da na moj kanal trebaju malo klipovi, to je isto problem. A i bliže škod, zato se čuo zvukovi televizora i toga. I ljudi, došli su mi sestre sada. On će malo pričati, ali nadam se da neću da snimam. Tiše vas dvoje tamo, snimam. Moram da snimam kod vas. Tiše. Ljudi, izvinite zbog njih. Malo štišajte tamo. Ljudi, ja ne... Ljudi, znači da vam se sviđa ovaj serijal. Tamo. I ono. Moram da igram s jednom rukom. I X sam ide. Idem dole. Idi do... Malo više šutite sa vašim Instagramom. Bolje je YouTube nego Instagram. Napišite mi dole komentare šta je bolje, YouTube ili Instagram. Tamo smanji muziku, dobit ću copyright. Moram malo da zustavim video. I ljudi, zamolio sam vam da ne štiša tu muziku, da ne štišala.
I ne znam kako da namestim kameru. Mislim tablet. Kameru. Znam mnogo vas. Sam bi rekao nekoliko klipova. Tako. Ima mnogo ugla ovdje. To je dobro, mnogo. Mnogo to dobro. Da uzmemo. Kamp. Kopamo dole, ljudi moji. I da, klip će trajati samo 10 minuta. Da nemamo puno vremena. 10 manje. Znate da nemam puno vremena. A zašto Gravel? 80. Toč. Da vi vidite. Jer, kad ne bi vidjeli, se iznervirali. Moji. I idemo tu. Trump. Kopaj sad. Kopaj. Šta je ovo na telefonu? Snimam na telefon, samo da znate. Ne snimam na telefon, snimam na tablet. Ali, na telefon igra Minecraft. Samo da znate. I ova epizoda se zove najbolje. Čuti. I moji roditelji mnogo izvinite. Ovo video ne znam kako će bude. I možda neće. U stvari ovaj video će da traje samo 9 minuta. Ajde, nemojte se nervirati što je kratak, ali ja ne mogu više da snimam. Nemojte ljudi moji. Ja ne mogu više da snimam. Ako čujete neku utakmicu, to moji brati gledam na kućnju. Ako čujete moji tatu i mama, oni su u kućnju. Mislim, u dnevnim boravu, to je sve ujedno. I ljudi moji, ostalo nam još 2 minuta snimanja. Šta ću ja? Ne zima svi škole. Šta ću ja? Mora se uči, mora sve. Da i ljudi. Ajde li da smanjim muziku, dobit ću copyright. Ako čujete, izvinite. Jesam ja ovo našao pećinu? I ljudi, našli smo pećinu. Smo se tu vratili. Čutite sa vašim Simin. Da, sponsor ovog videa je Bravo, sok Bravo. To mi je on sok, pa zato on sponsor. I imamo samo još minut da igramo. A vidim da smo našli mnogo. I ljudi, izvinite za ovo sećanje videa. Moram. I ljudi, vidim tu Irona, opet sam išakao video. To svi znate. Šta će kad se mora? Ja bukvalno ne vidim zbog ove kamere. Ova kamera je premalo dobro, na telefon kad se udarim, ali ja ne mogu se udarim.